Poštovani gledalci, dobrodan i dobrodošli. Pratite emisiju Glas zdravlja na kanalu Glasa javnosti. Ja sam Tamara Stojmirova. Tema današnje emisije je strah i tim povodom moja gošća danas, na moje veliko zadovoljstvo, docent dr. Ivana Stašević-Karličić, vršilac dužnosti direktora klinike Laza Lazarević. Dobar dan, dobrodošli. Kako ste? Dobar dan, bolje vas našli. Dobro sam. Nešto malo umorna zbog užurbanosti danas, sutra je dan porodice i klinika Laza Lazarević pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja organizuje događaj koji je posvećen upravo edukaciji i zdravstvenom prosvećivanju sa naglaskom da je sa tim najbolje početi od same porodice, odnosno odnosa u porodičnom sistemu, odnosa prema deci, naročito adolescentima koji jesu jedna od najosjetljivijih grupa, naročito u krizama koje sa sobom nose izuzetan intenzitet stresa, a recimo da se nalazimo trenutno u jednoj od takvih povezano sa krizom u vezi sa COVID-19. Jasno, evo i o tome ćemo govoriti danas, i stres kao okidač za mnoge bolesti, ali ja moram da zadovoljim želju gledalaca i da vas pitam zašto maska kada smo vi i ja na jednom odstojanju koje se preporučuje? Mere kao što su nošenje maske, držanje fizičke distance i frekventno pranje ruku, svaka za sebe jeste dobra preventivna mera, ali se njihov efekat još pojačava tako što se koriste sinhrono, odnosno kombinovano. Ovo su pokazali i dokazale studije koje su rađene još pre COVID-19, koje su samo ove tri mere označile kao efikasne u prevenciji zaraznih respiratornih bolesti, a jedna od njih jeste COVID-19, i u vezi sa tim su te mere i donete. Znamo da je na početku bilo i nekih improvizacija koje još mere donositi, ali evo ja se uvek oslanjam na relevantne studije objavljene u relevantnim izvorima, tako da evo, još jednom, sve ove tri mere daju dobre rezultate, ali je najbolji rezultat kada se koriste zajedno. Da, ja moram da kažem da ovo nije samo javnosti radi. Vi kada ste ušli u studio niste mi pružili ruku, ili tako, nego je bio jedna vrsta sportskog pozdrava, pa da nije to samo kao primer za kamere, što je često slučaj. Moram da kažem da je to stvar navike. Ne mogu... Ja vam konforno? Nije bilo. Ali sada sam se prosto navikla. Hoću da kažem, svi smo imali isti početni odnos prema korišćenju zaštitnih mera i uopšte promeni čitavog komfora od pre krize u vezi sa COVID-19. Potpuno razumljivo što neki ljudi prosto imaju odijum prema korišćenju zaštitnih mera. I mi smo svi bili u tome. Ali prosto neke ličnosti se lakše adaptiraju na društvena pravila. I kada jednom, ne jednom, ali u jednom periodu, da kažem kraćem, razmišljate o tome i posvetite se ne samo svom, pre tuđem zdravlju, a mi koji smo radili i radimo i dalje u zdravstvenim ustanovama smo hteli da što duže ili da ostanemo zdravi tokom cele krize, u vezi sa COVID-19, ne toliko zbog sebe i svojih porodica, već da budemo tu za svoje pacijente. Dakle, nije nam bilo komforno da se naviknemo na svakodnevno nošenje maske, ali smo se navikli do te mere da ja hvatam sebe, da vozim sama u automobilu sa maskom jer je više ne primećujem. Dakle, sve je stvar navike, a odluka da poštujemo neke mere se odnosi i na našu odgovornost za druge ljude. Jasno. E sada da počnemo, je li tako, priču o našoj temi. Na vašem sajtu stoji da briga o mentalnom zdravlju ne treba da počne i završi se u psihijatrijskoj ustanovi, što je nažalost često slučaj, je li tako? Nažalost, da. Međutim, imam utisak da se te stvari menjaju. Klinika Laza Lazarević je zaista bila, da kažem, pionir, iako se sve dešava tako skoro, od pre 3 godine, pionir javnozdravstvenog rada u psihijatriji, upravo zbog činjenice da je važno da uopšte mentalno zdravlje izmestimo iz institucija,
da institucije smanjimo kad se tiče njihovog kapaciteta u broju postelja, a da se više bavimo van bolničkom mm-hmm. zaštitom, a sve u cilju da budemo zdravi, da bismo živeli život, a ne da bismo se lečili. To je poenta zdravstvenog sistema. Zdravstveni sistem je na usluzi za hitne i teške stvari. Dobro. I to stoji. I ono što je jedna dosledna politika vlade koja je osnivač čitavog javnog sektora kad se tiče pružanja zdravstvene zaštite je upravo dostupnost, jednakost, solidarnost i mi čvrsto stojimo jeli, na tome, ali ne mislimo da je potpuno neophodno i zaista dobro stalno biti u bolnici ili se baviti svojim zdravljem tek kada ste indikovani za hospitalno lečenje. Mnogo je bitnije mm-hmm. i važnije da o svom zdravlju brinemo na vreme, da se prvo ne bismo razboleli ili ako se razbolimo, ako se rano i pravovremeno dijagnostikujemo i lečimo, svakako ćemo imati dobru prognozu. Zdravstveni sistem i lečenje služe za bolji kvalitet života, a ne za život u bolnicama. To je jako pogrešno, naročito kada se ima u vidu da je nekada lica s mentalnim smetnjama jako važno reintegrisati, resocijalizovati, vratiti ih u društvo, vratiti ih zajednici, jer oni i tekako imaju šta da ponude i da daju svoje zajednici. Mm-hmm. Imati mentalne smetnje ili neke, da kažem, duševne bolove, tegobe, kako god da ih nazovem, ne znači da smo lošiji od drugih, da smo slabiji od drugih. To znači da trenutno imamo problem koji jeste rešiv, a koji nas ne čini manje vrednim ili hendikepiranim ili invalidiziranim. Kome je lakše objasniti to, pacijentu ili društvu, tačnije okolini? Pa, kako vreme ide, sve manje potrebe da se objašnjava, a kažem javno zdravstveni rad na koji jeste trenutno orijentisan zdravstveni sistem Srbije je upravo razlog za to. Govoriti o zdravlju, zdravstveno prosvećivati ljude, moramo na svim nivoima, od pojedinaca do institucija. Mediji su tako važni za ovu temu i oni su, da kažem, težište svake ozbiljne strategije javnog zdravlja u jednoj ozbiljnoj državi, zato što je jedinstvena pojava tolikog uticaja na formiranje javnog mnjenja i zato mediji imaju odgovornost da o zdravlju izveštavaju odgovorno, profesionalno, objektivno i naravno samo u svrhu edukacije i zdravstvenog prosvećivanja. Da li je to slučaj sada? Pa, hajde da kažem da je uloga medija danas u Srbiji kad se tiče zdravlja konstruktivna u nekoj krajnjoj oceni, uvek može bolje i mislim da i mi, poslenici zdravstvenog sistema i mediji, moramo još da radimo na tome zbog toga što jeli, imamo i taj komercijalni moment, a pitanja tako zdravlja i zdravstvenog prosvećivanja, Bože, svi znamo, nisu tako komercijalna. Mm-hmm. Mi smo tu da ubedimo medije da taj mali deo odvoje od komercijalnog za zdravlje, jer je to važno za našu naciju, za našu državu kao takvu, jer je zdravlje nacije najveći resurs koji jedna država ima. S druge strane, kriza u vezi sa COVID-19, ne samo u Srbiji, već i u celom svetu, donela je i... Daje prostora za taj komercijalni moment. Ne samo to, već je donela i prostor za, da kažem, nadgradnju političke krize, jer je kriza u vezi sa COVID-19 nije bila samo medicinska, nažalost, već i ekonomska, politička, duboko društvena kriza. Mm-hmm. Dakle, kriza na svim frontovima gde vi imate onda i političku krizu u kojoj vrlo očekivano imate i poligon za političku borbu. Vrlo često se dešavalo, opet ne mislim samo na Srbiju, već mm-hmm. u celom svetu, dešavalo se da upravo COVID-19 i ugroženost javnog zdravlja do te mere bude poligon i za političke obračune, što, da kažem, šteti javnom zdravlju ne samo u krizi, već i na duže staze. Svetska zdravstvena organizacija je naravno upozorila na to još tokom prošle godine, upravo upozoravajući na infodemiju, odnosno poplavu lažnih vesti, na politizaciju medicinske krize u vezi sa COVID-19 i na opasnost
delovanja medija u ovom smislu, opasnost u smeru ka podrivanju zdravstvenih sistema, odnosno podrivanju poverenja građana u zdravstvene sisteme. Daću vam i neke primere sa našeg terena gde smo imali niz, da kažem, ličnosti i organizacija koje su širile zaista lažne vesti. Ne mislim da su imali krajnju nameru da uruše poverenje u zdravstveni sistem i ne mislim da su zaista imali predstavu o tome koliko su ljudi možda odvratili od pravovremenog lečenja tokom COVID-19, što je možda i koštalo života neke ljude. Mislim da su ovakve situacije zaista najbolji moment da svi zajedno znamo javni interes, a naš najveći javni interes, ponavljam, jeste javno zdravlje, i mislim da kada je javno zdravlje u pitanju, onda to moramo svi da odvojimo kao teren koji je naš zajednički i teren na kojem svi zajedno možemo da radimo na dobrobit zajednice u kojoj živi. Da, teren na kom ne postoje dva gola. Znači, ne treba da postoje. Apsolutno. Ali ne, postoje. Gol primiti, nažalost, da. Postoje. Nažalost, tako je. Postoje. Mislim da možda još nismo izgubili šansu da tu pokažemo naše jedinstvo, jer je borba sa ovom pandemijom zaista borba za ne samo život u tom najužem smislu reči, život u bolnicama, izvan bolnice, već za neki naš budući život, za kvalitet života. Kriza je šansa da iz nje izađemo bolji i kao pojedinci i kao društvo, da naučimo lekcije i da krenemo, jeli, u budućnost na bolji način i sa boljim kvalitetom života. Sada, strah ima mesto u čitavoj toj vašoj priči. On je, i on je po definiciji negativna emocija koju čovek doživljava kada je u potencijalnoj opasnosti. Neka definicija koja se uglavnom može naći, evo, na internetu. Da li smo ovih godinu dana u konstantnom strahu i šta konstantan strah može da donese? Kako pojedincu, tako i čitavom društvu. Prvo, strah jeste neugodna emocija, ali ne možemo je nazvati lošom. Mm-hmm. Prosto strah je emocija koja nas upozorava na opasnost po naš lični i fizički integritet, i ona jeste alarm da mi krenemo u borbu sa situacijom ili da pobegnemo od opasnosti. U svakom slučaju, krajnji cilj je da sačuvamo svoj život. I strah jeste jedan od najjačih instrumenata evolucije koji nam je omogućio opstajanje vrste, odnosno, jeli, možemo slobodno reći, živi smo zahvaljujući tome što možemo da osetimo strah. Zahvaljujući strahu, jel? Jeste. Mm-hmm. Strah nas upozorava na opasnosti. I pričamo o realnim strahovima i tu da napravimo tako jedno. Tako je, naravno. S druge strane, strah jeste neugodan. Ono što ste me sada pitali važi, je li, za krizu u kojoj smo trenutno, a koja je počela pre više od godinu dana, moram da kažem da je strah kao emocija najjači na samom početku delovanja nekog izuzetno značajnog stresogenog faktora, kao što jeste bila kriza u vezi sa pandemijom COVID-19, jer je strah veći, intenzivniji i sve prožimajući u času kada se prvi put susretnete sa nekom opasnošću koju ne poznajete. Tako je. To je jedan od faktora za intenzitet straha. I zato je taj strah bio najveći na početku. Međutim, imamo još jedan instrument evolucije koji nam omogućava da preživimo, a to je adaptacija. Mi smo vremenom prvo upoznali u mnogome karakteristike virusa SARS-CoV-2. Također smo vremenom upoznali karakteristike bolesti koju on izaziva, načine prenošenja, i tako je krenuo da se topi naš strah. Ne računajući nova saznanja o tome da će ovo, ne znam koliko, trajati, da će doneti posljedice po privredu, u našim ličnim životima promeniti puno, počev od posla do ličnih relacija i slično, što stvara jednu vrstu neizvesnosti.
ne računam na to, pričam o strahu i panici. Dakle, kada smo se prvi put suočili, kada još nismo znali sa čim se borimo, tada smo bili jako i sirovo, jeli, uplašeni. Jeste li tada imali povećan broj poziva i ljudi koji se javljaju? Da. Jeste? 16. marta prošle godine, znači 3 dana pre nego što je proglašena epidemija na teritoriji Republike Srbije, Ministarstvo zdravlja je u sklopu priprema za opsežnu zaštitu zdravlja na teritoriji cele Republike Srbije razmišljalo i o zaštiti mentalnog zdravlja. Naime, doktrina Svetske zdravstvene organizacije od časa kada je proglašena opasnost od pandemije je podrazumevala 2 fronta. Borbu za zaštitu života od COVID-19 i drugi kolosek jednako važan je bio zaštita mentalnog zdravlja, upravo imajući u vidu da će to doneti strah, intenzitet te lokalne transmisije, loši ishodi itd. Svi stručnjaci, odnosno svetski stručni konsenzus je rekao da to će biti jak stresogeni faktor, da on će doneti strah, da to će povećati rizik za pojavu depresije, anksioznih i sa stresom povezanih poremećaja, a sve ove bolesti imaju, jeli, kao jednu snažnu zajedničku crtu, upravo emociju straha. Svi smo znali to, pripremili se za to i, kažem, 16. marta prošle godine, imajući u vidu epidemiološke mere koje će stupiti na snagu, a koje će ograničiti fizički kontakt, ne samo naš međusobni, već i fizički kontakt sa zdravstvenom službom, počela je da radi linija 0800-309-309, besplatni korisnički servis, telefonski servis za sve građane na teritoriji cele Republike, jer ono što nam je dobro donela pandemija, to je da smo shvatili da telemedicina može i da kako da ušteti ljudske resurse. Dakle, sada ne morate imati psihijatra u 3 ulice, od kuće, vi imate mnogobrojne servise koje vam omogućavaju kontakt sa psihijatrom, pa čak i vizuelni preko Skype-a, drugih platformi, što klinika radi u prethodnih godinu dana. Tako da, hoću da kažem, znali smo šta će da se desi, pripremili se i zbrinuli jako puno ljudi tokom pandemije COVID-19 na liniji 0800-309-309 za psihosocijalnu podršku. Mi smo imali preko 12.000 poziva od prošle godine, ali je i broj i sadržaj tih poziva varirao u zavisnosti od dinamike kretanja pandemije. U početku to je bio jedan strah. A jesu li se javljali ljudi koji već imaju neke tegobe ili je, da kažem, bilo novih pacijenata? Jel imate tu statistiku? U početku su to bili uglavnom ljudi koji nisu imali, da kažem, susret sa zdravstvenim sistemom u smislu zaštite mentalnog zdravlja, odnosno nikada nisu bili lečeni psihijatrijski, niti su tražili usluge od psihologa ili drugih zdravstvenih saradnika koji se bave mentalnim zdravljem. Ljudi koji su prethodno lečeni psihijatrijski i imali su stalni kontakt sa zdravstvenim službama su bili na neki drugi način spremniji za epidemiju, jer kažemo od kraja januara smo svi počeli da dobijamo algoritme o tome kako se kreće epidemija od njenog izvora u Narodnoj Republici Kini pa kroz Evropu i dalje. Da, naravno. Mi smo od Instituta za javno zdravlje od kraja januara počeli da dobijamo algoritme za eventualno postupanje i, kažem, algoritme koji su nam pokazivali i kretanje, odnosno približavanje pandemije Srbiji. Naravno, obzirom da mi nismo bili jedna od prvih zemalja koja je doživjela ulaz virusa i lokalnu transmisiju do te mere da proglasimo epidemiju, mi smo imali pre toga prilike da vidimo slike iz drugih evropskih zemalja u kojima je ta lokalna transmisija već doživjela jedan svoj, da kažem, nivo do te mere da je, da kažem, slomila zdravstvene sisteme tih moćnih i bogatih zemalja. Jesmo li mogli bolje da se pripremimo ili ne? Mislim da ne. Niti jedan zdravstveni sistem, to svi moraju da znaju, ne može da bude 100% spreman na iznenadnu pojavu pandemije. Znači, vi pandemiju ne možete predvidjeti, to je broj 1. Broj 2, zdravstveni sistemi nisu pravljeni za ovako eklatantne situacije. Zdravstveni sistemi su pravljeni za prosečne zdravstvene potrebe proseka stanovništva. Mi u času kada je počela pandemija,
prethodnih, recimo, 5 godina, jer se svake godine, 2 puta godišnje vrši evaluacija od strane Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, radi se evaluacija iskorišćenosti posteljnih i drugih kapaciteta zdravstvenog sistema. Mi stalno pratimo indikatore funkcionisanja zdravstvenog sistema, je li u pokušaju da budemo i efikasniji, i efektivniji, itd. I dostupniji, naravno. Tako da, u tom času, evaluacija iz prethodne godine, 2019. je rezultirala sa 65% iskorišćenosti ukupnih posljednjih kapaciteta. Dakle, mi smo u epidemiju ušli sa 35% slobodnih kapaciteta, zato je sistem naravno i mogao da se sabere i adaptira i fleksibilno, jeli, promeni bukvalno u 24 sata. To je bilo ogroman posao, ogroman napor ljudi koji su sa najvišeg nivoa vodili zdravstveni sistem. Tu mislim na Ministarstvo zdravlja, odnosno ministra zdravlja koji je sa svojim timom, kažem, pravio neverovatne podvige na taj način što je adaptirao kapacitete za užasno kratko vreme. To se možda ljudima u javnosti čini jednostavnije nego što jeste. Vi ste imali prilike, neki novinari i sa javnog servisa i sa nekih drugih televizija su dobili priliku da uđu u COVID bolnice i građani su mogli videti potpuno novi izgled bolnica sa novim instrumentima, aparatima i slično. Mislim, to je sve trebalo nabaviti, distribuirati, podučiti osoblje i tako dalje. Mi smo mesecima dobijali instrukcije kako da se presločimo, oblačimo, kako da koristimo opremu, kako da definišemo nivo opreme za neko radno mesto, kako da čuvamo opremu, naravno. Hoću da kažem, mislim da smo u postojećim okolnostima, a kad kažem postojećim okolnostima, onda mislim na globalnom nivou bili maksimalno spremni. Ne mogu da kažem, imali smo opreme kao u aprilu, pa nismo, mislim, to je veoma jasno, ali smo imali sasvim dovoljno za to vreme i za taj nivo epidemije, što su pokazale i cifre, jeli, koje se prate svakodnevno, koje se tiču broja obolelih u ustanovama i zaposlenih i pacijenata. Mi smo bukvalno do jula meseca imali niske stope lokalne transmisije, tome je doprineo i pokušaj da zaustavimo epidemiju izuzetno restriktivnim merama koje je doneo krizni štab kao predlog epidemioloških mera, a u sklopu vanrednog stanja koje je bilo proglašeno sa ciljem da napravimo najveću moguću restrikciju, naročito za neke vulnerabilne grupe koje su na većem riziku da dožive loš ishod ako se razbole. A postoje li onda objašnjenje zašto je, recimo, kod nas toliko medicinskog osoblja stradalo? To su brojevi kojima se manipuliše. Još nije izašla zvanična statistika. Ljudi manipulišu preminulim zdravstvenim radnicima koji uopšte u času kada su se razboljevali i završavali sa lošim ishodom, nažalost, nisu radili. Moram sada da to pojasnim. Namera je bila da se na taj način još jednom stvori nepoverenje u spremnost zdravstvenog sistema da vam da pravovremenu i dobru uslugu. Ja, tako svako kreće od sebe. Ako su se doktori razboleli, šta onda mi da očekujemo? Moram da kažem da to nisu većinom bili doktori. Njihova imena su, nažalost, poznata javnosti jer su ih neki ljudi čitali sa sve radnim statusom, ljudi koji nisu radili u COVID sistemu. Ali to ne umanjuje žrtve. S druge strane, moram da vam kažem da, otvoreno, zdravstveni radnici su na najvećem riziku da se razbole u epidemiji. Zašto? Zato što su na prvoj liniji da pomognu stanovništvu i da, naravno, kao što smo mi inače na najvećem riziku za burnout i izvan ovakvih kriza. Mi smo profesija... Prva linija fronta. Mi smo profesija koja ima najveći nivo burnout, odnosno sagorevanja na poslu. Zašto? Zato što svakodnevno nosite odgovornost za nečiji život sa stalnom obavezom da se i dodatno edukujete i unapređujete i slično.
Mi smo i inače ta vrsta profesije. E, možete zamisliti kad skoči taj nivo zbog eklatantnog povećanja broja usluga, broja pacijenata kojima ta usluga treba i slično. I još nešto da kažem. Zdravstveni sistem nije pružao zaštitu od COVID-a samo u hospitalnim uslovima, tamo gde su pacijenti bolnički lečeni. Svi nivoi zdravstvenog sistema su bili preangažovani, angažovani su bili punktovi COVID ambulante koje su radile dijagnostiku, gde ste vi imali i ljude koji jesu bolesni i one koji sumnjaju da su bolesni, znači svi su oni morali biti pregledani i na neki način zbrinuti, trijažirani, upućeni, smešteni i slično, što je ogroman napor u jednom času, kažem, u zdravstvenim sistemima koji su pravljeni za neke potpuno drugačije okolnosti i za prosek. Zato vam kažem, naš zdravstveni sistem je odigrao odlično, obzirom da se brzo i fleksibilno adaptirao na situaciju, što pokazuje i procenat hospitalizovanih ljudi. Mi smo hospitalizovali oko 35% obolelih, da. Registrovanih obolelih, i to je i do tri puta više nego u razvijenim zemljama zapadne Evrope. Još jednom da kažem da je to broj jedan opredeljenje vlade da zdravstveni sistem stavi na raspolaganje građanima, jer im i onako pripada. Pa bro, to dužnost valjda je. Apsolutno, pripada im. Ali moram da kažem jednu osnovnu razliku između našeg zdravstvenog sistema i sistema ovih bogatih zemalja. Naš zdravstveni sistem je u ogromnom postotku i dalje javni sektor. Pripada građanima koji ga i finansiraju kroz sistem zdravstvenog osiguranja. Dakle. Naravno, finansira ga dodatno Jasno. I država iz budžeta, koliko nedostaje od osiguranja. Dok je u zapadnoj Evropi on poprilično komercijalizovan, odnosno veći postotak da kažem, ogromnoj srazmeri, govorimo o ogromnim srazmerama, mnogo većim postotcima on pripada privatnom sektoru i komercijalizovan je. Zbog toga su se njihovi zdravstveni sistemi na izgled slomili, a naš ne. Zato što smo mi imali na raspolaganju čitav naš skoro zdravstveni sistem, a oni samo jedan deo koji jeste javni sektor. Oni su komercijalizovali svoje zdravstvo mnogo više od nas i ovo jeste nauk da zdravstvo ne može da bude komercijalno koliko god da košta. Zdravstveni sistem služi državi kao resurs, kao jedan, da kažem, stub na kom počiva i društvo i država, i to ne smemo nikada da zaboravimo. Kažem, ovakve krize donose i dobre stvari, to je jedno od dobrih saznanja. Jedno od dobrih saznanja je koliko ne smemo da zaboravimo preventivu, zdravstveno prosvećivanje, naročito sada u svetlu imunizacije koja je u toku, gde vi imate zemlju koja je među prvima vas u Evropi. Vas ne treba da pitam jeste li za vakcinaciju ili ste obzirom na vašu masku, trebate na sve da me ono pitate. Što ste rekli. Trebate da me pitate. Evo, ajde, pitam vas. Zato što želim. Pa da, meni je to iskreno, vam kažem, da. Nepristojno pitanje, stvar izbora, toliko se o tome jeste, govori. Jeste. Pa iz tog razloga jeste. To, ali malo ali, sam se našalila. Ja imam obavezu da govorim o tome kao lekar, jer lekari nemaju samo obavezu da vas leče. Lekari imaju obavezu i da rade javno zdravstveni rad, odnosno da vas prosvećuju. Pa, rekli ste mi, zato sam i prihvatila poziv. Tako je, tako je. Mislim da je jako važno da lekari ne zaborave tu svoju ulogu, a nekako mislim da je često to zaboravljano, to koliko lekari moraju da razgovaraju sa ljudima i da ih uče, da budu učitelji za zdravlje i, da kažem, jedan kvalitetan život u tom smislu i koliko da uče ljude o značaju. Da, ja sam se vakcinisala i revakcinisala još u februaru. Zdravstveni radnici su bili prvi kojima je bila dostupna vakcina. Kakav je odziv vaših kolega u klinici? Oko 80% zaposlenih se vakcinisalo i da kažem da je to dosta dobar odziv. Međutim, imunizacija još traje, jer se neki ljudi prosto nisu mogli vakcinisati u tom času jer su imali ili rizičan kontakt ili su bili bolesni. Ali evo,
Moram da kažem da mi na tom takvom mikroplanu sa tim postotkom vakcinacije već vidimo taj efekat da više nema ljudi koji se razboljevaju, a tu su zaposleni. Ono što moram da kažem jeste da je imunizacija, odnosno vakcina, možda nešto što nije dobro objašnjeno ljudima i da imamo još uvek ljude koji nisu odlučili, a koji nisu eksplicitno protiv. U svakom slučaju moram da kažem da vakcina jeste eradikovala neke bolesti, odnosno iskorenila ih. Mi smo svi zaboravili difteriju, milijarnu tuberkulozu, novorođenčad, tetanus. Pričamo o ranim nekim vakcinama, jel? Ajde da se pričamo ovaj sada. Evo da kažem šta je vakcina i zašto je ona značajna i kako smo mi izgubili osjećaj da je ona značajna, možda je to važno reći. Da nastavim da smo zaboravili neke jako teške smrtonosne bolesti, upravo zahvaljujući vakcinama, a apsurdno zato što smo ih vakcinama iskorenili, odnosno mi imamo kalendar obavezne vakcinacije, pa kažem difterija, tetanus, novorođenčad, pa tetanus i kasnije milijarna tuberkuloza, novorođenčad, poliomijelit, to su sve bolesti koje su maltene nestale. I mi smo generacija koja nikada nije videla zastrašujuće razmere tih bolesti, morbili koji su, da kažem, sada nešto što se javlja sporadično i ima tako blagu kliničku sliku. Ali tada se nije postavljalo pitanje treba li se vakcinisati ili ne. Sada se to pitanje postavlja. Ali tačno, ja ne mislim da je to loše. Mi ne živimo u prethodno vreme, svi nešto kukaju. Jao, i kako smo se svi disciplinovano vakcinisali 72. protiv variole vere. Pa ovo nije 72. To je broj 1. Društvo napreduje, društvo se dinamično razvija, društvo je živi organizam i društvo se menja. Ok, dobro. Narasle su lične slobode. To je odlično. I zbog toga sada obavezna vakcinacija, koja i dalje postoji, da se mi razumemo, za neke bolesti u nekom periodu života, obavezna vakcinacija ne može da bude tako obavezna kao u nekim prethodnim vremenima, upravo zato što se društvo menja i norme društvene u kojima živimo. Pa sada zato nigde vi ne vidite obaveznu vakcinaciju protiv COVID-19 u celom svetu. Ne dobro, samo u ali ima ali. Ako se ne vakcinišete, bit će ovo. Ako se vakcinišete i sa druge strane, bit će, pa nećete moći da putujete ako se ne vakcinišete, ako se vakcinišete, ali ja mislim da to na ne. Koncert i tako dalje. Mislim, sa jedne i sa druge strane. Ali moram da vam kažem, niko nije zaista rekao nećete moći da putujete ako se ne vakcinišete. A bit će vam otežano. Ne, nego ćete morati da koristite druge alternative kojima će se zaštititi javno zdravlje zemlje u koju ulazite. I to je normalno, zato što sva naša lična prava, kolika god da su, i ja želim da ona i dalje rastu, i svi mi to želimo i radimo na tome, jeli? Znate gde se ona završavaju? Tamo gde počinju da ugrožavaju tuđa lična prava. Mi moramo to da znamo. Ne mogu naša lična prava da nadrastu prava čoveka koji stoji pored nas. Ne mogu moja lična prava da nadrastu i ugroze vaša. Znači, naša lična prava će rasti do te granice dok ne ugrožavaju lična prava drugih ljudi. Je moja lična prava da ne nosim sada masku ugrožava vaše lično pravo? Ne. Zato dobro. Što i držimo distancu, kao što ste i rekli. Dobro. Tako da, hoću da kažem, lična prava nam daju više slobode. Ali ne smemo da zaboravimo da naša lična prava nikada neće moći da ugroze tuđa. I o tome se brine država, odnosno pravo. I hoću da kažem, niko nije rekao nećete moći da putujete bez vakcine. Ne. Vi ćete možda imati neke privilegije zato što putujete, a vakcinisani ste. Pošto se niste vakcinisali, morat ćete da uradite PCR testiranje, da provedete u karantinu neko vreme i slično. Opet kažem zašto. To nije kazna zato što se niste vakcinisali. Da, tako zvuči. Da budemo realni. Jeste, zvuči, tako zvuči. Ali niko nije objasnio šta to znači. Jasno, jasno. Ajde, znači, objasnite. Pošto sam ja ispoštovala vaše lično pravo da odbijete vakcinaciju, poštujem ga samo do te granice, da ne ugrozimo prava nekih drugih ljudi koji žele da zaštite svoje zdravlje
jer se zna kako se ovaj virus prenosi, da budemo iskreni, to je zarazno respiratorno oboljenje. Znači, niko nije zabranio vakcinaciju, niko nije zabranio nevakcinisanim ljudima da putuju, niti im je uskratio to pravo, već im je ograničio to pravo na korišćenje druge metodologije da bi se zaštitilo javno zdravlje države u koju ulazite. I to je kraj. To moramo svi da imamo u vidu. Ako neko poštuje naše pravo da se ne vakcinišemo, moramo i mi da poštujemo pravo tih ljudi, da oni provere naše zdravstveno stanje i da kažem, vrše neku vrstu epidemiološkog nadzora da bi zaštitili svoje javno zdravlje, zdravlje nekih drugih ljudi. I to isto moramo da poštujemo. Apsolutno. Tako da, moramo spustimo, znači, tenzije u društvu oko toga. Nema obavezne vakcinacije protiv COVID-19, uprkos ogromnim razmerama. Ali postoje prava i vakcinisanih i nevakcinisanih. Apsolutno, i to je to. I ona moraju da se poštuju. To je tekovina civilizacije u kojoj živimo. Ovo nije ni 1972. ni 1915. Da, mi smo videli sve prednosti imunizacije. Rekla sam, eradikovali smo neka oboljenja i savremeni čovjek nema predstavu koliko su ta oboljenja opasna, koliko su surova, koliko su strašna i zato i slabi ta vrsta, da kažem, straha od tih zaraznih bolesti i onda menjate odnos prema imunizaciji, onda razmišljate pa šta će mi to, pa evo to nisu neke strašne bolesti, uostalom nikada ih nisam ni video i slično. I to je taj faktor, imamo znači povratni efekat dobrog efekta imunizacije na zarazne bolesti. I onda mislite to ohrabri one koje to ohrabri one koji su rešili da se ne vakcinišu, kao vidite, evo sve mislite da je tako. Jeste, ali opet kažem, mi moramo da edukujemo ljude šta je vakcina. Stvarno ne znam da li je možda to još uvek dobro objašnjeno i da li je svima objašnjeno na dobar način. Vakcina nije ništa drugo do oslabljeni virus protiv koga se vakcinišemo ili neki njegovi delovi koji se unose u naše telo na poseban način, to je tom nekom injekcijom, u jako maloj količini koja ne može da nas razboli, ali će naš organizam upoznati sa tim virusom. Kada naš organizam upozna taj virus, a prepoznaje ga kao nešto strano, on će napraviti odbranu protiv njega. I kad se mi u prirodi susretnemo sa nekontrolisanom dozom tog virusa, naš organizam će biti spremniji na odbranu. Zato vakcina ne štiti 100% od bolesti, već nas čini spremnijim da se sa tom bolešću suočimo. I to garantuje bolje kliničke slike, odnosno blaže i bolje ishode kada saberemo svu statistiku. To opet ne znači da se neko neće teško razboleti. To su zablude koje se seju i ljudi gube poverenje u proces imunizacije. Znači, mi moramo da objasnimo ljudima šta je vakcina, čemu ona služi i koji su njeni efekti. Mi ćemo tako usporiti i zaustaviti, da kažem, talas pandemije. Mi nećemo iskoreniti na taj način virus u ovako kratkom vremenu. Nema govora o tome. Ali ćemo doprineti da pandemiju privedemo. Na kraju pandemija bi se i prirodno završila. Opet jednom vrstom vakcinacije, a to je prokužavanje, to je naš susret sa virusom u nekontrolisanoj dozi, u prirodnoj sredini i tako dalje, zbog čega ne možemo da garantujemo dobar ishod, ali sa vakcinom, da, mnogo više, u mnogo većem procentu to možemo da garantujemo i možemo da garantujemo da će se pandemija jako usporiti i imati manje negativnih efekata na naše živote, pre svega na privredu, ekonomiju, moći ćemo da radimo, a naravno ono što nam svima najviše nedostaje, moći ćemo da se da vratimo u naš prethodni život. I još nešto važno da kažem, što isto nisam čula da je možda dobro objašnjeno. Obzirom da vakcina nije garancija da se nikada nećete razboleti. Ja sam rekla, vakcina je nešto što vas sprema za borbu sa tim virusom i garantuje vam bolji ishod. To ne isključuje i dalje pridržavanje epidemioloških mera. Dakle, ljudi koji su vakcinisani također mogu da se razbole. I da prenesu virus. Jeste, u zavisnosti od toga koliku dozu prime. Ako
primite manju dozu virusa, možda se nećete uopšte razboliti. Nešto veću, razbolite se vrlo blago. A ako primite baš nekontrolisano ogromnu količinu virusa, vi ćete se teže razboliti. Ja prosto to tako funkcionira. Znate šta, ja sve vrijeme hoću da vas vratim na našu primarnu temu, ali mi je zanimljivo ovo o čemu govorite i puštam vas naravno da objasnite i da iznesete svoj stav. Jel, sloboda, to je nešto na čemu svakako insistiramo. Ali me zanima, rekli ste kada dobijemo vakcinu, ubrizgava nam se dozirano virus u organizam. Da li su te pripreme dovoljno dobre, odnosno znamo i sami šta se dešava kada kada dete odvedemo pa kao malo nešto ima kijavicu, neće primiti vakcinu. A sada se veruje pacijentu, nema dovoljno vremena, jeste li dobro, jesam, izvoli vakcinu. Razumete šta vas pitam? Dolazi stariji ljudi koji imaju hronične bolesti. Da li je u tom smislu narod bezbedan i da li je ta priprema za vakcinaciju dobro urađena? Meni se ovako kao laiku, ograđujem se kao laiku, čini da ipak treba malo više se posvetiti pacijentu pre nego što mu se ubrizga virus u organizam. Jesam li ja u pravu ili ne? Kažem. Vaše pitanje je u svakom slučaju odlično. Ne znam da li ste... Pa prelazimo na strah. Odgovorite ovo, pa prelazimo na strah. Slušaj što ljudi pričaju, prosto pa vas to i pitam. Da, naravno. Pa, sva pitanja su dobra. Prosto, vakcinacija koja se tiče organizacije vakcinalnih punktova u Srbiji je procenjena i od strane evropskih i svetskih eksperata kao odlična. Šta to podrazumeva? Podrazumeva dovoljno ljudskih i drugih resursa koji su mobilisani za vakcinaciju. Šta to znači opet? To ljudi koji dođu se vakcinišu, prosto ne znaju, ne vide i ne trebaju ni da vide, ali im se treba reći da bi eto bili sigurni i u to. Ja prvi put čujem jedno ovakvo pitanje i to je ok. Dakle, da biste registrovali jedan vakcinalni punkt, vi morate da prođete proceduru registracije, odnosno nadzora, inspekcijskog nadzora od strane Ministarstva zdravlja koji proverava da li vi možete to, odnosno da li imate dovoljno ljudskog resursa, da li imate, ne znam, kapacitete da pravilno čuvate vakcinu, da je jasno. Distribuirate, primate, transportujete i tako dalje. Drugo, tu su lekari koji procenjuju vaš zdravstveni status. Dobro. Anamneza, odnosno odgovori od pacijenata su samo jedan faktor na osnovu kojeg lekar odlučuje. On procenjuje i vaš objektivni status i tada se odlučuje na vakcinu. Dakle, moram da vam kažem, nisu svi ljudi koji su došli na vakcinalni punkt i rekli da su dobro, nisu svi primili vakcinu. Upravo zato što tu sedi lekar koji to proceni da ne može. Na osnovu čega se vrše te procene? Jer to nije naš izabrani lekar, je li tako? Znači, on nema naš karton zdravstveni. Nije, on vam izmeri temperaturu, pogleda vas, pregleda ako treba. I opet vam kažem, prosto, lekar vas u tom času pregleda na osnovu indikacija. Ako on posumnja da ste zaista bolesni, vi nećete primiti vakcinu, on će vas uputiti da uzmete laboratoriju da to proveri. S druge strane, to se odnosi i na pitanja o alergijama. Tu se uzima isto detaljna anamneza i slično, zato što je naročito na početku imunizacije bilo nesigurno vakcinisati neke ljude nekim vakcinama. Jasno, oni koji su na penicilinu. Jeste, sada već, jeste, sada je već... pošto je li vakcinacija traje u celom svetu i svakog dana se vakciniše tako puno ljudi i prate se ti efekti, odnosno neželjeni prijavljeni efekti. Svi imamo obavezu da to pratimo i da obaveštavamo Agenciju za lekove. Sada smo stigli dotle da i ljudi koji su imali anafilaksu se vakcinišu, ali također u posebnim uslovima. Oni se vakcinišu na punktovima gde moraju sedeti duže vreme, i biti observirani od strane lekara za slučaj da im treba hitna intervencija. Tako da je sve to bezbedno. Bezbedna je cela priprema za proces vakcinacije i ono što je najvažnije, bezbedna je vakcina, jer sve je odobrila regulatorna tela, a evo kako vreme prolazi na osnovu prijavljenih neželjenih efekata i ne samo njihovog kvaliteta, već i broja. Mi sada, jeli smo svakog dana sve uvereni u bezbednost te vakcine. O efikasnosti ćemo još
čekati da vidimo zaista kolika je efikasnost, da li se ona zaista poklapa sa onim iz prethodnih studija pre registracije svake vakcine. Ono što također zanima ljude, koliko dugo ću imati imunitet posle vakcinacije, ne znamo još, jeste, i to ćemo pratiti. Ali ono što je dobro znati, to je da su zemlje koje su prešle 50% vakcinisanog stanovništva od ukupnog broja zaista zauzdala epidemiju, i to je ono što možemo da vidimo i čemu trebamo da težimo. Da se vratimo na strah. Sve ovo ima veze sa strahom. Ima veze sa strahom. Ovo pitanja koje ste mi vi postavili, pitanja o imunizaciji, o vakcini, šta Apsolutno. Je ona, jesu pitanja povezana sa strahom. Šta je, kada spoznamo šta je ono čega se bojimo, šta mi radimo sa tom informacijom? Recimo, da li se tada obraćamo nekome? Ukoliko imamo neku pojačanu vrstu bilo kakvog straha, jel tada zovemo kliniku, jel tada konsultujemo, jel podelimo sa nekim? Pričamo malo možda i o prevenciji, koja je također važna, jel? Šta sa tom informacijom? Strah koji... Bojim se vakcine, šta da radim? Strah koji nije realan, odnosno nije adekvatan, odnosno njegov povod ne odgovara intenzitetu straha, njegovom trajanju i uopšte onom što nam donosi, a to je disfunkcionalnost. Ako nas taj strah parališe do te mere da mi menjamo naše funkcionisanje, imamo izbjegavajuće ponašanje, zaobilazimo sastanke sa ljudima, javna istupanja, nismo efikasni na poslu jer imamo strah da ćemo pogrešiti, biti loše procenjeni i tako dalje. Dakle, kada nas strah onesposobljuje, čini manje funkcionalnim, kada traje duže od 2 nedelje i kada ima intenzitet da nam je i subjektivna tegoba, kada nam on preplavljuje celo telo i misli na taj način da postaje najvažniji segment našeg psihičkog funkcionisanja, najvažniji po znacima navoda, tada je vreme da se javimo, možda i pre. Ali, eto, to je posljednji moment da se ljudi jave, zato što strah, takav strah, jako iscrpljuje ljude i dovodi i do lošeg utjecaja na njihovo telesno zdravlje. Dakle, telesno i mentalno zdravlje su jako povezani u začaranom krugu. Pogoršanje telesnog pogoršava psihičko zdravlje i obrnuto. Jeste. Tako da, to su trenuci kada je u stvari posljednja šansa da se spasite od tog bola. Strah je emocija koja je do te mere teška da izaziva duševnu bol, čija se težina ne može uporediti ni sa jednim fizičkim bolom. Duševni bol je najteži bol koji neko može doživeti i moram da kažem da je predrasuda da ljudi odlučuju da sebi oduzmu život zbog ne znam nekih problema ovog onog ili zato što jednostavno žele da prestanu da žive. Da je to kukavičluk, to kad kažu? Ne, to je bolest koja je doživjela svoju kulminaciju, odnosno ulazi u komplikacije. Dakle, ljudi se ubijaju da prekinu sa patnjom. To stoji, da kažem, kao neka prethodna tačka od tačke kada se odlučite da oduzmete sebi život. Dakle, strah je povezan sa duševnom patnjom koja treba da se leči i za koju postoji lek i postoje ljudi koji će vam tu patnju ublažiti ili odneti. Za to postoje lekovi, za to postoji psihoterapija koja je vrsta razgovora koja vam pomaže, ali nema ništa od toga ako ne znate gde da se javite i kome, ako imate predrasude prema tome. Zato mislim da je zdravstveno prosvećivanje jako važno, da ljudi znaju da ne trebaju da čekaju tegobe da bi razgovarali sa profesionalcima iz domena mentalnog zdravlja. Dakle, ne morate biti bolesni i ne morate čak imati tegobe da biste se bavili mentalnom higijenom. Jasno. Da. S druge strane, vaši najbliži, dakle, ljudi kojima dajete ljubav, dajete razumevanje, toleranciju ili materijalno dajete,
su oni ljudi od kojih to trebate i da uzmete. Razumevanje sa ljudima iz okoline je jako dobar lek. To je lek koji trebate da uzmete pre lekara. Mm-hmm. To je jako značajno. Crkva, kad kažem crkva, onda mislim na sve konfesije, mislim na religioznost. Neki ljudi koji su, da kažem, autentično religiozni, imaju također dobar oslonac u svojoj veri i u onima koji tu veru propovedaju, mislim na institucije crkve. Postoji, znači, mnogo momenata, stvari i ljudi na koje se možete i trebate osloniti. Ne zaboravite da biste nešto uzeli, trebate nešto i da date, i tu možemo stignemo. Za početak treba da damo informaciju, osjećam se loše, plašim se, jeste, jel? Da bismo dobili neku povratnu reakciju. Ali moram, da, to je ta otvorenost koju imate sa bliskim ljudima, ali isto tako, nekada bliski ljudi koji zaista vas gledaju i primećuju, mogu da to sami vide, jel? Pre nego što im to kažete. Nekada neki ljudi prosto čak ne mogu da to kažu. Imaju teškoću da komuniciraju, imaju možda pad energije i motivacije ili pad uvida i kritičnosti da bi na taj način komunicirali. Dakle, da, otvorena komunikacija je nešto isto što morate isto učiti i isto moramo da govorimo o značaju, koliko je zdravo da naučite da na pravi način i dovoljno otvoreno komunicirate, ali opet stavljamo ogradu, ne moraju svi da u tom času mogu da govore o svojim problemima, ali mi koji ih razumemo i dobro poznajemo i dobro poznajemo sebe plus, umemo da primetimo da nekada nekome treba topla reč, podrška, tolerancija, to sam već rekla, i nekada i dodatni impuls kao motivacija da se jave na pravo mesto za pomoć. Jasno. I sada, hajde malo da uprostimo i da damo konkretne primere. Često nas savjetuju, ako se plašite pasa lutalica, pokušajte to da pobedite tako što ćete više puta i da se susreti sa njima i ponavljati to, i strah će nestati. Ali šta je sa onim ljudima koji se plaše nekih stvari kao što su bolest, kao što je smrt? Kako se strah tu? Od smrti i strah, da, od bolesti su prirodni strah. Dobro, a kako pobediti onda te strahove? Svi se bojimo i straha, svi se bojimo i smrti i bolesti. Dobro. I to je normalno. Dobro. To je nešto što je za nas bolno, odnosno može nam odneti ono najvrednije što imamo, to je život. I svi se mi u životu ponašamo tako da zaobiđemo tako opasne i neugodne protivnike. To je normalno. Strah konstruktivan treba slušati, a ne ignorisati. I to su ove vrste realnih strahova. Da biste učinili taj strah konstruktivnim, vi se morate učiti o izvorima straha. Dobro. O bolestima. Dobro. Kako se bolest prenosi, da li je zarazna, kako se ona prevenira. Imate nezarazne bolesti koje prevenirate zdravim stilovima života, kardiovaskularne bolesti. Ne pušim, ne pijem, ne jedem masno, ne jedem jako slano, imam optimalni nivo fizičke aktivnosti i slično. Dakle, zdravstveno prosvećivanje je jedan od fantastičnih lekova da strah od bolesti, koji je inače nešto sasvim normalno, i motivacija je da vi bolest izbegnete, da taj strah učinite konstruktivnim i podnošljivim. Jer kada znate da ste učinili sve, da se zaštitite od bolesti, vi se onda i smirite. Ne osjećate tu lebdeću napetost koju definišemo kao strah. S druge strane, kada strah prevaziđe svoj izvor, odnosno kada se preterano nečega bojimo, pa nas to, rekla sam već, ometa u životu. Može i tako. Fobije su, da kažem, jedna vrsta koncentrisanog straha u sudaru sa objektom za koji osoba koja se boji zna da nije realno opasan. Mm-hmm.
Dakle, fobije jesu strah dosta visokog intenziteta, ali on nastaje tako da ga mi možemo očekivati. Recimo, ja znam da imam fobiju od visine, nebitno. Dobro. Onda se neću baš peti na visinu, a i kad sam na toj visini i osjećam tako intenzivan strah, ja znam da to možda nije tako realno opasno kao što je moj strah visok. To je fobija. Jel nelečeni strahovi postaju fobije ili ne? To nema veze jedno sa drugim. Nema veze jedno sa drugim. Ovo je jedna vrsta straha. Dobro. Znači, vi imate dijagnostičke kriterijume za neku bolest. Ovo vam je za fobiju. Znači, taj strah izbjegavajuće ponašanje i saznanje da objekat nije toliko opasan koliki strah izaziva su kriterijumi da nešto nazovete fobijom. Ona se ne leči farmakoterapijski, već samo psihoterapijski. Vi ste spomenuli, u stvari malo prekroz onaj primjer, kako se fobije leče, tako se leče fobije. Dakle, stalnim i postepenim izlaganjem izvorima straha. Kako ljudi koji... Ali, postoje i strahovi koji su irealni, u tom smislu da strah postoji, ali je njegov izvor loš test realnosti ili loša percepcija. Šta to znači? Kada imamo jednu ideju koja nije utemeljena u realnosti ili imamo poremećaj percepcije da vidimo ono što ne postoji, čujemo nešto što ne postoji i to izaziva tek visoko intenzivan strah, ali je on irealan potpuno. Dobro. Zasnovan je znači na osnovama koje prosto nemaju utemeljenje u realnosti i to je strah koji uz ostale kriterijume može da se podvede pod psihotičnim stanjem. To su najteža duševna oboljenja, taj strah je razarajući, ogromnog je intenziteta i on se mora lečiti i farmakoterapijski u skladu sa da kažem postavljenom dijagnozom. Nakon znači sprovedene dijagnostike on se leči prvenstveno lekovima, ali naravno da i ovi ljudi posle da kažem nekog kraćeg vremena farmakoterapije ulaze u proces podrške psihoterapijske, psihosocijalne i slično. Proces podrške kada ste pomenuli, da ne zaboravim to pitanje koje mislim da je veoma važno. Kako treba da postupaju oni ljudi koji su u stalnom kontaktu sa ljudima koji osjećaju neki strah i znaju čega se plaše? Da li je dobar savjet, nije to ništa, zanemari to. To je najgori savjet. To je najgori savjet. Ili recimo... Ili možeš ti to sam da pobediš. Možeš ti. I to je, je drugi najgori savjet. Drugi da. Najgori savjet. Šta je dobar savjet? Kako se ponašati prema tim ljudima? Dobar savjet je... Biti saosećajan. Biti saosećajan, svakako razgovarati, čuti probleme. Nekada neke naše, da kažem, tegobe duševne prođu nakon razgovora i na tome se temelji jedna psihoterapijska tehnika koja se zove ventilacija. Vrlo često se, jeli, mi iznerviramo zbog različitih stvari i kad se poverimo nekom, bude nam lakše. Na tome se temelji, kažem, neka psihoterapijska tehnika i to je dobro. Ako zaista ima razloga nešto više učiniti da se taj strah obuzda, onda će taj čovjek koji zaista ima interesovanje za vas, za osobu, moći da vam predloži i traženje stručne pomoći. Traženje stručne pomoći. Ništa ni strašno, ni teško, ni bolno. I kažem, evo sada, postoji mnogo alternativnih načina. Nije jedini način. Pristalica ste psihoterapija, koliko čujem. Naravno, to je metoda podrške koja je nezamenjiva u lečenju i koja u mnogome poboljšava prognozu lečenja. Prvenstveno moram da kažem da su duševne bolesti, bolesti sa patoanatomskim i patofiziološkim supstratom, odnosno imaju veze sa našim funkcionisanjem u fiziološkom smislu i rezultat su nekog disbalansa koji moramo da vratimo u balans i to se radi lekovima. To je nezamenjivo, to je prva linija kad se tiče lečenja. Ali moram da vam kažem da ne moramo svi zato što se loše osjećamo biti bolesni. Kada se mi javimo zbog neke tegobe
nekim profesionalcima, to ne znači da ćemo dobiti dijagnozu. Možda nismo bolesti. Jesi ljudi danas plaše dijagnoze? Mislim da u većem procentu da. Ali mislim da je to neopravdano. Upravo zato što kažem, nije poenta da imate dijagnozu. Ljudi misle da je dijagnoza nešto što ih obeleži, što ih čini ili obeležava kao manje vredne, manje izdržljive, manje jake. Naravno, kada govorimo o psihičkim bolestima. Jeste. Ali to je bespotrebno. Dijagnoza u celoj medicini je rezultat stručnog konsenzusa aktuelnog, odnosno skup nekih simptoma, neki stručnjaci nazovu jednim imenom, čisto da bi oni među sobom lakše komunicirali. Naprimjer, ne znam, ako imate neku dijagnozu koja sadrži neko slovo i pored recimo toga F. neki broj, recimo F, F00.0, Alzheimerova bolest. Dobro. Ona služi nama za dopisivanje, lekarima, gde vi dolazite sa nekom medicinskom dokumentacijom i ne moramo sada ispitivati sve, mi već imamo tu dijagnozu koja u stvari znači skup nekih simptoma. Ali moramo da priznamo da Je to potpuno promenljiva kategorija. Mi trenutno imamo na snazi 10. reviziju međunarodne klasifikacije bolesti koju je izdala Svetska zdravstvena organizacija i ona će se recimo menjati verovatno sledeće godine. Već su usvojene te promjene, ali zbog pandemije nije bilo racionalno, sada je prosto oživeti. Hoću da kažem, to je stvar stručnog konsenzusa. Neki ljudi sednu i dogovore se da se neka grupa simptoma zove tako i tako. Ali nikome ne smeta ni jedno slovo koliko je to slovo F. F. Jeste. Upravo zato što su psihijatrijske bolesti i uopšte psihijatrija stigmatizovane. Nisu stigmatizovane samo osobe sa mentalnim smetnjama. Stigmatizovani smo i mi koji radimo u zdravstvenom sistemu na zaštiti mentalnog zdravlja. Tako imate hiljade predrasuda o psihijatrima, o medicinskim sestrama i tehničarima koji rade. I šta se tamo zapravo dešava? Šta se tamo, da, to je najveća misterija. Šta se dešava? Rešite nam misteriju. Evo sad ću da vam kažem. Dešava se sve ono što se dešava i u drugim bolnicama, s tim što su institucije, baš namjerno koristim tu reč koja je zaista za izbjegavanje i koja zvuči upravo tako zlokobno, zbog čega me ovo i pitate, bile previše zatvorene. Ali te stvari se menjaju i moramo još da radimo na tome. Klinika Laza Lazarević je jedna od takvih institucija, sada to više nije, koja je bila sinonim zaista za, da kažem, posljednju stanicu, za represiju, za neke loše asocijacije uglavnom. I pre tri više godine, kada je došao novi menadžment, on je odlučio da to promeni. Zato što je naš zadatak da razumemo ljude, naš zadatak je da pomažemo ljudima i naš zadatak je da pokažemo ljudima šta mogu da očekuju od zdravstvenog sistema u ovom delu. Mi smo otvorili kliniku i zaista pokazali ljudima da tamo nema ništa strašno. Nema, jel? Ne, nije ni bilo, jeli? Ali hoću da kažem, to je bilo mnogo važno. I mi smo, kažem, tom orijentacijom ka javnom zdravstvenom radu i ka našem cilju da što više pacijenata bude izvan bolnice, u stvari pokazali ljudima da tamo nema ništa strašno. Ništa nešto specijalno, jeli, ne boli. I svaki dan vas u stvari sve manje boli, ono zbog čega ste došli. To je rezultiralo većim brojem ambulantnih pacijenata. Sad imamo više pacijenata nego pre. Odnosno, ljudi menjaju svest ne samo o tim bolestima, već i o tome kako će biti tretirana ta bolest. Pokazali smo se iznutra. Jedna velika medijska kuća je još pre, kažem, oko tri godine, kad je to bilo potpuno, jeli, još uvijek novo, napravila jednu veliku kampanju u kojoj smo kao glavni cilj postavili slikanje iznutra. Dobro. Klinike. I to smo i učinili. U početku je bilo i u stručnim krugovima, da kažem, nekih predrasuda u vezi sa tim. Ali sada je to normalno. Sada je to normalno i moram da kažem da
su ustanove koje se bave zaštitom mentalnog zdravlja zaista samo deo zdravstvenog sistema kao i sve ostale klinike. I sada se svakim danom to sve više vidi i meni je užasno važno i drago da klinika Laza Lazarević prednjači u tome, da stvari popravi, da stvari pokaže, da pita korisnike svojih usluga šta vam još treba i da li mi to možemo da vam pružimo. Šta kažeš, šta im najviše treba? Najviše im treba saosećajnost, svakako. Ali to nije rezervisano samo za ljude koji imaju mentalne smetnje. Svim pacijentima koji su u času neke bolesti, po definiciji ranjive, to treba. I to je nešto što, mislim, još uvek nedostaje savremenim lekarima i savremenoj medicini. A to je ono što, u stvari, naši pacijenti su uvek imali od nas. Zato što neke kategorije stanovništva koje, da kažem, češće boluju od nekih duševnih, teških duševnih bolesti, žive na margini i oni imaju samo nas. I mi smo, da kažem, doktori koji najviše brinu o tome kako se vi zaista osjećate dok razgovarate i dok primate pomoć. Kao što kod kardiologa, jeste, kada odete, prvo vam urade EKG, kod vas za početak pitate kako ste. Jeste li? Mislim, bar ja to, kažem, tako zamislam. Jeste, jeste, to jeste tako. I kažem, zato smo mi, psihijatri i sestre iz ovog dela zdravstvenog sistema, više vezani za naše pacijente i oni za nas. To je zbog toga. Ono što im je trebalo, a mi smo, recimo, sada to promenili, lepši ambijent unutar bolnica. Dakle, rušenje predrasuda i osoblja koje tu radi, da neki veći komfor neće biti opasno za pacijenta ili obrnuto. Tako da smo, recimo, tu stvar promenili. Promenili smo odnos prema, da kažem, pacijentu u smislu većeg i, da kažem, strožeg praćenja stručnih standarda. Dobre. To je bilo jako važno. U psihijatriji je mnogo toga bilo individualno. Individualni stav i veština lekara su bili na prvom mestu. To smo puno radili na tome da to promenimo i u mnogome jesmo promenili. Naime, implementacija nacionalnih smernica za lečenje, to je neka vrsta protokola, i postupanja, unapred definisanog postupanja u lečenju i smernice dobre kliničke prakse iz sveta je oko 60%, što je dosta visok postotak, gde vi stalno u svom stručnom radu težite tome da što više postupate u skladu sa unapred definisanim procedurama i da što više u praksi koristite nove lekove koji su boljeg profila neželjenih efekata, jer svi lekovi u psihijatriji su skoro pa jednako efikasni, ali imaju različite profile neželjenih efekata. Novi antipsihotici, recimo, maltene nemaju neželjene efekte ili su oni jako dobro podnošljivi, tako da pacijenti duže ostaju u terapiji, zato mi sad imamo bolje rezultate u lečenju nego naše kolege od pre koji nisu imali na raspolaganju te lekove, a moram da kažem da Vlada Republike Srbije upravo na tom putu da destigmatizuje psihijatriju i da pruži građanima što bolju zdravstvenu zaštitu iz ovog domena i Ministarstvo zdravlja su učinili sve da osiguranici koji koriste ovu vrstu usluga dobiju zaista najskuplje lekove koji zaista imaju najbolji ovaj profil neželjenih efekata, tako da mi imamo sve više ljudi, pacijenata koji se leče od teških duševnih poremećaja, ali se leče dobrim lekovima koji su dobro i stručno dozirani i imaju psihoterapijsku podršku uz to i naravno vi se organizujete i za psihosocijalnu podršku, podršku zajednice, jasno, njima, porodice i slično. To je čitav proces i teško je raditi tu vrstu kliničkog rada, ali ima rezultate. Imamo puno ljudi koji se leče i, da kažem, uporedo sa tim, u stvari u vezi sa tim, žive kvalitetne živote. Kad kažem kvalitetne živote, uspešni su na mnogim poljima i srećni i zadovoljni. To je u stvari jedini cilj zbog kojim svi težimo u životu, da budemo zadovoljni. Jasno. To je jasno, važno. Poslednje pitanje, ima li smisla rečenica
ko sme, taj može, ko ne zna za strah, taj ide napred. Eto da time uokvirimo naš razgovor. Naravno, mislim da je lična hrabrost nekada presudan faktor da napravite dobre stvari, ali isto tako opet do jedne granice, kao što smo malo pregovorili o konstruktivnom strahu. Znači, konstruktivna hrabrost je dobra ljudska osobina, osobina koja vas čini izuzetnim i je li predodređenim za dobre i velike stvari, ali preterana hrabrost može nekada i da se definiše kao nekritičnost. Zato je dobro sve prvo dobro znati, a onda i jeli pokazati srce. Jasno. Zaista ste odličan sagovornik i hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, mnogo ste korisnih savjeta dali našim gledaocima. Ja se nadam da ovo neće biti naš posljednji susret, da ćete mi doći opet, obećate javno. Ja ću javno sigurno doći opet, zato što mnogo je tema. Ovo je zahvalnost samo prema ljudima koji brinu o zdravlju, a kažem, novinari koji se bave temama iz zdravlja su ljudi koje mi smatramo svojim kolegama, jer je zdravstveno prosvećivanje i zanimanje. Hvala. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Do sljedećeg viđanja, ja vam želim dobro zdravlje.